Dobar dan, ja sam Nikola Stanoje, vi gledate kanal Član 50 u dobro poznatoj produkciji. Moj današnji gost je gospodin Nemanja Šarović, predsednik pokreta Ljubav, Vera i Nada, novinar. Dobrodošli, hvala vam što se danas nama. Hvala i vama na pozivu. Je li se javlja Vučić? Pa ne javlja se. <laughs> Izgleda da se uplašio. <laughs> Zašto? Izgleda da se uplašio, pa nema ga, evo, rekao je kad prođe ovaj kampanja da će tada doći, prošla kampanja, sve je prošlo, Nema ga. Ste probali da ga dobijete ponovo? Jesam, slao sam u poruku, ponudio sam dva neka termina, nije odgovorio. Samo sin? Šta samo? Reku, samo udario sin. Stigla je poruka, videlo se... Pa, ali... Ne, nema, nema ono, ne pokazuje se da li je pročitano, da li nije, ali... Nema ga, nije, nije se javio, vidjet ćemo. Bi to bio A... vaš veliki izazov da on dođe? Pa ja mislim da je to veći izazov, kako god to zvučalo, ja mislim da je to veliki veći izazov za Vučića jer ja od duela, vi to znate, i danas je bilo predviđeno da imamo neki duel, pa nema druge strane. I ja od duela nikad nisam bežao. A Vučić je posljednje duele imao sa, sa Karleušom i sa, sa ovom, kako se zove, Nadom Acurom iz hitne pomoći. To su njegovi dueli. Znači, on čovek nije, ne znam koliko već je, od 12 godina, 13 godina nije imao ni jedan duel. Tako da bi to verovatno za njega bilo nešto što, što, što dugo nije radio. Koliko godina se vi poznajete? Pa ja njega poznajem nešto tamo u 2000-te otprilike. Je li ima nešto sad da možete da kažete ovo je pozitivno kod tog čovjeka? Ali to kad kažete poznajete, znate, stalno je ta mistifikacija kao nešto, kad kažu razni onako primitivci, te vi ste iz istog legla, te vi radikali, te vi ovo, te vi on. Ja Vučića, sa Vučićem sam bio 8 godina u stranciji. Evo, Vučić je već 15 godina najevropljanin. I on, znate, kad optužuju nekoga, e, ta ideologija ili ovo ili ono, pa ljudi, realno gledano, Vučić sve ovo što radi, to ne veze sa srpskom radikalnom strankom. Vučić je ideologiju Velike Srbije zamenio stvaranjem Velike Albanije. U Veliku Albaniju napravi čovjek u praksi. Je li tako? Tako je. I drugo, on je potpuno prošao, prešao na te prozapadne pozicije. On je izvanično dobio nagradu na Evropljani, mistu u kojem se dičio i Boris Tadić, i Šutanovac, i Vesić, i Dačić, i Palma, i razni drugi. Ako pogledate, vi više, meni je bilo smešno, onako baš se nasmejo, ovaj, kada sam gledao ovu konstitutivnu sednicu Republičkog parlamenta. I sad, kad su okačili onaj te, trans, transparent, na kome je pisalo dosovske lopuže, hoćete ponovo da pljačkate Srbiju, neće moći. Pa čekajte, koje dosovske lopuže? Pa sve dosovske lopuže su u srpskoj naprednoj stranci. Od Vesića, od Siniše Malog, od Jelene Trivan, od Radujka, od ne znam, pa je ovoga Bulatovića koje je do, do, koji je na prethodnim izborima bio podpredsednik SSP-a Dragana Đilasa, pa ne znam evo Milojičić, Kena iz Mederevske palanke, koji je bio predsednik izvršnog odbora Demokratske stranke, udarna pesnica, nema. Vi ne možete naći originalnog tog dosovca da je sad u demokratskoj stranci. Svi su oni prešli vamo. DSS, isto tako. Koliko je njih iz DSS-a? Pa pogledajte, imali sad gadnih pojava na političkoj sceni. Od Milenka Jovanova, od Nebojše Bakareca, od Dragana Šormaza. Pa nema. Pa to je DSS ljudi. Svi su, su oni bili perjanice Demokratske stranke Srbije. Prema tome, Vučić je skupio sve najgore iz svih drugih političkih stranaka i mislim da je sad tu možda i besmisleno, da kažem, mnogo se prepucavati sa ovim ili sa onim u odnosu na prošlost, jer praktično 95% tih ljudi više nije na pozicijama koje je nekad zauzimalo, branilo, mm. kako god hoćete. Potpuno se promenila politička slika u Srbiji. Ali evo kad vas pitam da li se poznajete, evo neki gledalci bi pitali na mrežama, da li ste vi nekad otišli na primarnu utakmicu Crvene ne, zvezde ne. sa njim? Ja sa Vučićem sam bukvalno, aj sad to malo će čudno zvučiti, ne samo čak si sa njim, Znači, ja sam bio onako u popriličnom sukobu uvek i sa Draganom Todorović, koji je bio predsednik izvršnog odbora. Sa Vučićem u konstantnim nekim prepucavanjima, ali Vučić je taj koji voli da uspostavlja nekakav, da kažem, autoritet i da kinji sve svoje saradnike okolo, mene nikada nije mogao. Ja sam formalno njemu bio šef dok sam bio predsednik gradskog odbora, on je pored toga što generalni sekretar bio je i predsednik opštskog odbora Novi Beograd. I to mu je bilo nepodnošljivo da on dolazi na sednice gradskog odbora, da ja sad njega tu propitujem koliko su naplatili članari na uposlednju nedelji. A, naš sukob veliki je bio i kasnije, kada je već Šešelj bio u Hagu, oko formiranja lista, jer je on pokušavao da utiče na formiranje Beogradske liste. Naprimer, Vladimir Đukanović, koji je sad jedan od najbližih njegovih saradnika, nije mogao da bude ni jedan od 110 kandidata za gradskog odbornika. 2008. godine na listi, kad sam ja bio predsednik gradskog odbora. Iako je Vučić, naravno, istiro. Znači, ne samo da nije mogao bude među prvim nekim mestima koje su računala kao prolazna, a imali smo 40 odbornika od 110, nego nije mogao bude ni 110. na listi. E, to vam možda onda govori kakav je bi bio moj Vučićev odnos i ja sam tu bio zadužen za kontrolu. Sva kadrovska rešenja, kad su mi potpisali 2008. onaj koalicijani sporazum sa Socijališkom partijom Srbije, ako sećete koga je potpisivao, pa potpisao sam ga ja kao predsednik gradskog odbora, <laughs> Vučić stajao, stajao sa strale i čekao. I on je mogo, na primjer, on je imao tu ideje, ne znam, da Sašu Mirkovića stavi za direktora Beogradske arene, što ni arene, što ni bilo nikakve šanse, pa je te one, znam, ne Stefanovića Štefanovića da stavi za, za direktora one direkcije za izgradnju grada Beograda. Znači, on jednostavno nije mogao da prođe, ali ja ni kasnije nisam hteo da kažem, da pravim bilo kakve kompromise sa, sa njim. I ako pogledate, ne postoji čovek na političkoj sceni koji u po, poslednjih 15 godina ni na koji način nije sarađivao sa Aleksandrom Vučićem. Apsolutno ni na jedan. I jedini sam koji ga dosledno kritikuje. Svi su sa njim bili na vlasti, svi se sa njim pajtali, svi su ga podržavali, neki finansirali određenim trenucima. Ja nisam nikada. I drugo, ja nikada nisam bio sa Vučićem na vlasti. Pogledajte sad sa, sa političke, političke scene, da li ima još mnogo takvih ljudi koji nisu bili deo iste vlasti, koji nisu bili u kohabitaciji, koji nisu bili predsednici Košarkaškog saveza dok je Vučić bio predsednik vlade i tako dalje. I hvalili se u to vreme odličnom saradnju. Uh, videli smo se nekoliko puta ukupno od te 2008. za tih 15 godina. <clears throat> Videli smo se jedan put o RTS-u, bila je proslava emisija Šta radite brej obeležavala, ne znam da li deset godina. <clears throat> Mi smo u to vreme bili parlamentarna stranka. Oni su čak na početku, kad je počela ta emisija se radi, oni su puštali one zanimljive priloge iz Skupštine i da kažem, mnogo su otvoreniji bili. I puštali su često i delove tih mojih nastupa. Pozvali su me, ja sam došao, I kad sam ga video, ja sam počeo smem, me uvek je njega moj osmeh najviše nervirao. I on je tu poludeo, počeo da psuje. Videli smo se drugi put u Republičkoj skupštini kada je bila Federica Mogherini. Ako sećate toga, kad nismo dozvolili da Federica Mogherini se obrati, jer po poslovniku ona nije imala, nije imala takvo pravo. I mi su sve vreme pravili obstrukciju, galamili, lupali u klupe, Vučić je tu sedeo, histeriso, Ja sam najaktivniji negde bio u upravljanju tega lama i onaj kad su to završilo oni pretio, pretio meni. To je izašlo posle po medijima i vidi se da meni preti, ali su posle kao neki prenosili da je pretio Vojslavu Šešilju ili ne znam nije šta. I treća stvar, videli smo se u Ruskoj ambasadi. I znači, posle svih tih sukoba, istarije sukoba, znači ja njemu, na primer, kada je on otišao iz Srpske radikalne stranke, pošto su imali one umrežene telefone, ja njemu ugasim telefon, pa je on poblesavio, pa je vređo isto nešto preko medija. 2013. godine, kad je potpisao briselski sporazum, mi smo napravili akciju u Knez Mihajlovoj kod Ruskog cara, da smo, traž, da smo delili Vučićev broj i tražili da mu ljudi šalju poruke i da govore o, o šta misle o toj njegovoj izdaji. I on je čak odgovarao na te poruke, vređe ljude, psovo, I ja sam mu napisao jednu poruku, pa je meni pretio, ja sam to onda dao ovaj, novinarima poslo, pa je to čak isto objavljeno bilo i to se može, i to se može izgooglati. I sad po svega toga Vučić meni prilazi u Ruskoj ambasadi i pruža mi ruku i kaže zdravo, Levalja. Ja njom pružam ruku i verujem od sveha. Znači ima ta slika Ja sam bukvalno pukao od smeha ovaj, kad, kad sam vidio. Ja sam njemu ne bi javio u životu, niti bih mu pružio ruku. Ali eto, A sad, vidjet ćemo... Sada ste tako poželjni za nekog ministra? Ste imali neku ponudu? On uglavnom takve da sam, i... zvali su oni mene više puta, jer on je svestan da ja njemu, bez obzira na ograničene resurse, realno pravim veliku štetu. Jer Vučić stalno insistira na tome, na primjer, da je pošten. Pa jedini ko je dokazao da je Vučić Lopov, ja to uporno ponavljam, evo neka me tuži, ja, ja sam to dokazao, kada je, kada je pokrao one poklone koje je dobijao od diplomatskih predstavnika. I to su pokloni koji su vredni stotine hiljada evra. Zanimljivo je da niko iz opozicije, neće, takozvane opozicije, neće da insistira na to, da ga pita za to. A imali su bezbroj prilike. Zanimljivo da novinar je nijedan ove ovih onih Nikada ga za to nisu pitali. Pa ste to je jedino što je dokazano. Jer te izveštaje koje preda Agencije za sprečavanje korupcije, koje svaki javni funkcioner predaje na godišnjem nivou, vi predate jednom godišnje koje ste poklone dobili u, u sklopu tih diplomatskih, da kažem, diplomatskih konzularnih odnosa i tako dalje, znači u vršenju javne funkcije. I on je tu čovek označavao, ne znam, odbijen za je dobio sliku od Čejka Ben zaeda i čovek je napisao da slika vledi da li 600, da li 700 dinara, ja već sam zaboravio. I zadržao je sliku. Drugi put, to je bilo prvi put kad je Ben Zajed dolazi u Beograd. Drugi put je Ben Zajed došao i doneo tri blindira na Mercedes u vrednosti od 3 miliona evra. Svaki je vredeo po milion evra. Da li vi zaista mislite da je neko toliko bogat, toliko moćan, došao prvi put u posetu nekoj zemlji sa kojom hoće da pravi ozbiljne neke poslovne poduhvate i donaju poklon od 5 evra. Pa naravno da ni. Ja kažem da taj čovjek nikada u ruci nije držao nešto što vredi 5 ili 6 evra, a kamo li da je to, razumete, to je sramota. Pa i Srbija kada poklanja poklone, pa ozbiljna flaša rakije košta 20, 30, 50 evra. Zar vi mislite da Vučić poklanja te neke, vi kod Kineza ne možete da kupite sliku, ne možete prazno platno ono da kupite za, za, za te pare. Prema tome to je potpuno jasno, ja sam čak podneo čitav niz prijeva Agencije za sprečavanje korupcije i oni su odgovorili, verovali vi ili ne, da Agencija za sprečavanje korupcije nije ovlašćena da proverava vrednost poklona. Što potpuno suprotno u zakonu direktno piše da oni to kontrolišu, zato se i prijavljuje. Koje bi bio smisao da, da vi sad možete donesem neko avion koji vredi 100 miliona evra i vi napišete da vredi 100 dinara i zadržite ga. I kao agencija, eto, mi ne možemo da, da proveramo. Naravno da mogu, ali nemamo mi institucije. To je veliki problem Srbije što mi nemamo institucije, što u ovom trenutku može da radi šta hoće. Jel vas iznenadilo kad vas je pozvao, jel bio oficijalan? Znam da ste pričali, ali eto naši gledalci da čuju. i pa, bio oficijalan ili onako? Pa poprilično je bio, da kažem, oficijalan razgovor. Pripričao sam ga nekoliko puta. Jeste. Eto, on se tu kao žalio da dosta toga što ja govorim o njemu nije istina, da on to nije zaslužio. Eto, imaću priliku ako se... Ako skupi hrabrosti da dođe u emisiju, onda će imati mogućnost da, da, da govori samo o tome. Ne znam, do njega je. Do njega je. Ja mislim da je i da je, ta, i ako ne bude došao, pa on je još jedan puta pokazao da je kukavica je lažo. Prema tome on samo o sebi govori. Ja mislim da sam ja čitao on tom listom kada sam pozvao ljude. Ja sam pozvao 20 ljudi za koje smatram da su merodavni na političkoj sceni. Na ova ili na onaj način. I to nisu bili moji politički istomišljenici. Ja sam tu već napravio jednu veliku razliku u odnosu na sve druge koji se nazivaju novinarima. Ja za sebe čak i ne kažem da sam novinar, drugi to kažu. Dobio sam, da kažem, dosta, dosta pohvala nakon tih emisija, ali u Srbiji je običajeno da ako dođe vam neki istomišljenik, onda vi njega mazite, onda vi njega tetošite, onda je pitanje a što si tako pametan, a što si tako lep. Nema neprijatnih pitanja. Meni je cilj da svakom gostu koji dođe, bez obzira u kakvim su mi ličnim odnosima ili da li mi se sviđa, ne sviđa, da mu postavim neka pitanja koja za njega mogu biti najteža, najprovokativnija. Kažu da nema teških pitanja, da ima samo teških odgovora. Ajde da, da onda se nadovežem na to. Ne. Bilo posle emisije neko od ovih ljudi, ni za gostovanja, da je Tadić dobro, brate, pretero si ga malo. Ne, ne. Baš niko? Ne, evo ja sam i sa Borisom Tadićem, ja moram reći, ja sam Tadića, ajde da kažem, video nekoliko puta u Skupštini ili, ili, ili takve neke slične stvari. Jednom smo, mislim, gostovali na, na RTS u toku predizborne kampanje, isto onaj jedan obavezni termin. Nismo tu nešto pričali, ovo je sad potpuno drugačiji format. Kad dođe ovde nekako, kad dođe neko kod vas, to je znači manja produkcija, manji broj ljudi, emisija je trajala dosta dugo. Ta emisija je trajala nešto preko dva i po sata. Uh, I on je sam u više navrata i u emisiji rekao da je iznenađen pitanjima, da ga to niko nije pitao. I nakon emisije imali smo jedan onako poprilično korektan razgovor i mnogo bolji u odnosu na onaj razgovor pre. Jel vama dođe neko koga ne poznajete, opet je kroz ta dva i po sata, mislim, on izašao uh, iz, iz studija sa mnogo boljim mišljenjem i o meni, nego što ga imao pre toga. Nije tu bilo ni jedno nekorektno pitanje. Razumete, ni se ja lago, nisam iznosio neke besmislene optužbe. Pitao sam ga neke stvari koje možda on čak onako pokušavao da gurne kako nije, da gurne u stranu ili u zaborav, da nikada nije sarađivao sa Vučićem. Ja sam ga podsjetio na tu konferenciju 2014. godine i to znaju svi. Ja, ja znam iz tog vremena, da je plan i dogovor Miki Rakića i Vuki, Vučića bio da se pravi vlada, velika vlada između demokratske stranke i srpske napredne stranke. Miki Rakić je onda umro od tog raka veoma brzo, a či on imao tešku tu neku, teš, težak oblik alupirajući, <kuh> i onda se tu neke stvari promenile. Ali 2014. godine Boris Tadić kaže, dolazi u sedište Srpske napredne stranke, to je na YouTube snimak, Rukuju se i ljube se. Bio on, bio Dušan Petrović, bio ovaj, bio onaj. I govore, Boris Tadić drži konferenciju u, sedište, u sedištu Srpske napredne stranke. I kaže, Srbija je na dobrom putu. Mi imamo, kaže, bez obzira na to da li će, on je tad formirao taj SDS, da li će biti u vlasti ili neće. Srbija je na dobrom putu. I kaže, mi imamo apsolutnu saglasnost o svim važnim pitanjima. I čak je bilo govora da ako ne uđe zvanično Tadićeva stranka u vlast, da daju neke ljude koji eto, mogu biti stručni i mogu pomoći u razvoju Srbije i tako dalje. To je neka istorijska činjenica. Naš najveći problem je jako kratko pamćenje. Naš najveći problem je to što niko ljude ne podsjeća na njihovu prošlost. Znate, meni zameraju, vladu Srpske radikalne stranke iz 98. kad ja nisam ni bio tu, niti imam ikakve veze, kad sam bio, da kažem, mladić. Znači imao sam 20. godina, niti sam se bavio politikom, niti bilo šta drugo. Ja sad za to treba da odgovaram. A oni ne treba da odgovaraju šta su radili pre godinu, pre dve, pre tri, pre pet itd. i tako dalje. I evo, na primer, najodličan primjer je na primer i, i, i Nestorović. Evo videli ste kad sam bio kod Vukara Osandića, on koji ga je podržavao, koji ga je promovisao u kampanji, kad sam ja krenuo da nabrajam gde je sve bio, u kojim strankama, bio u Savezu komunista, pa SPO, pa u vladi Mirka Marjanovića, pa kod ovih reformista, pa ne znam nija šta, on je bio u šoku. Razumete? A sad će neko da kaže, evo Šarović je ljubomoran Nestorović. Ali ja nemam našta da budem ljubomoran. Pazite, Nestorović ima 70 godina. Njema prvi poslanički mandat. Pa ja sam u 20. godinama, imao sam 29 godina kada sam prvi put postao poslanik. 29 godina. 12. februara 2004. godine. Evo, pre 20 godina. Juče je bio sveta tri jerarha, mm -hmm. juče je bila slava. Prema tome, bio sam četiri puta poslanik, ali sam se i odricao mandate. 2008. godine nisam, nisam uzeo mandat. Iako sam bio mislim peti na listi, je izabrano 81 poslanik Srpske radikalne stranke. Ja nisam trčao za tim. I drugo, pa evo ja već 15 godina dokazujem da za mene taj poslanički mandat nije nikakva vrednost. Ljudi se ponižavaju. Pa vi imate ovoga Jerkovića koji je izašao kao lažni bunjevac. Razumete, neki su izlaželi kao lažni vlasi, neki ovako, neki onako. Ljudi prelaze iz stranke u stranku pričaju sve najgore o Vučiću, pa onda sutradan poližu i to što su ispljuvali i još mnogo gore stvari. Ja se nikada nisam ponizio da bih napredovao u politici, da bi došao do neke pozicije, govorim uvek ono što mislim. Pajste, postoji mogućnost da ću za neke stvari da pogrešim, ali nikada nisam slagao bilo šta. I nikada nisam namjerno dovodio ljude obmanjivo, a ja aj dovo, pa nema veze, pa malo s ovim, pa malo s onim. Pogledajte na šta liče koalicije koje se prave u Srbiji. Pa to je absurd. Ja, pogledajte sad, na primer, pomenuli smo Borisa Tadić. On i Saša Radulović. Najgore stvari je jedan u drugom pričali. Saša Radulović, ja kao radikal nisam rekao dok sam bio radikal, Pa nisam rekao 5% stvari o Borisu Tadiću groznih koje on rekao. Njega je Radulović optuživo za sve i svašta. I onda naprave koaliciju i pričaju kako je to divno, eto, kamo sreće da su, obeć, da su se upoznali pre deset godina, malte ne, i venčanje bi palo, oni se odvajali, ne bi. To je sad neka čvrsta koalicija za budućnost, to je čudo jedno kako su se oni našli najskladniji koalicijeni par, prođaša izbori. Jeste ih čuli, jeste ih videli negde zajedno više? Pa ne. I evo sad Radulović opet pravi sa, sa Vladimirom Gajićem koji je bio kod njega, pa je sad on kao preuzeo Narodnu stranku, pa prave koaliciju. Pa je sad najavljena koalicija između dveri i dosta je bilo. Neki izguglaju malo ljudi. Imate čak saopštenja, ja sam juče video jedno slučajno na sajtu Dosta je bilo iz 2018. godine, gde optužuju dveri za saradnju za, sa režimom, za nošenje maski, za učestvovanje u toj predstavi, ne znam nije šta. I šta se onda desi? <coughs> Pap u koaliciji sa dverima. Sećate koalicije dveri i Radulović. Onda opet posle najgore jedni od drugima, I evo sad se opet kao nešto udružuju. Oni se ne udružuju zarad neke ideje, to je potpuno, to je prazna ljuštura. Oni se udružuju u nekom pokušaju, ne čak sad da naprave 3%, nego oni pokušavaju da pređu 1%. To je njima sad glavni ideal. Zašto? Da bi uzeli, pa da bi uzeli pare koje se dobije od države za kampanju. I jeste videli da su krenuli sad Dana Pejić, Otete Bebe i Radulović da se peglaju medijski. Juče je izdao Radulović saopštenje, Ana Pejić je objavila pre par dana na Facebooku da im nisu dali ništa od tih sredstava koje su dobili, dobili od države. Onda Radulović kaže, to je valjda, mislim da je Ana Pejić napisala da je tu nekde oko 30 miliona. Pa jeste, to je 250.000 evra. Zašto su oni te pare potrošili? Pa ni za šta manje više. A oni prikažu da jesu, ali tako ili ne moraju da prikažu? Naravno, oni, pa ste oni angažuju agencije. Znači, vi sad imate agenciju. I ja dobijem 30 miliona dinara, prebacim vama i sad bude stavka, na primer, 10 miliona reklamiranja na internetu. Ko može da utvrdi, jeste vi potrošili 500 evra ili 1000 evra da malo boostujete tamo neki post? Ali to je daleko od 250.000 evra. To su ogromne pare. Pa imate republički nivo, pa imate pokrajinski nivo. Za sve pa imate... se dobija posebno, je tako? Pa naravno, to su odvojene izbori, vi uvek dobijate za svake izbore, vi imate odvojeno. Bilo je nešto oko 300.000 evra za predsedničke izbore, samo bitno pređete 1%. I za ljude koji nemaju organizaciju, oni nemaju organizaciju, nema odbora, nema troškova, to je nekoliko ljudi, tašna mašna, bukvalno prevara, tu se ne radi o ljudima koji se na ozbiljan način bave politiku. Ko se radi bukvalno o prevarantima koji, masa ih je takvi. Masa je takvi koja učestvuje na izborima da bi dobila te pare, te pare od države. I to nisu male pare, oni sad jedva čakaju neke naredne izbore i cilje obezbediti 1%. Oni se ne nadaju više da će uzeti 3. Ali će dobiti potpise mnogi od Vučića, vi to veoma dobro znate. Dobit će pojavljivanje na medijima, jer neće nikada reći bilo šta je loše o režimu. Znate, Radulović na primer, citavu kampanju jednu reč nije rekao protiv režima. Kad ga pitate zašto on kaže, e, pa ja sam udar. Ja kaže neću ja sada kritikujem Vučića pa da se njegovi birači naljute na mene, nego on ode na Pink, ode na Happy, ode na RTS, pa bude komala maca, pa prede, pa će zahvaljujući tome neko ko je za Vučića kaže ubre, pa ovaj Saša Radulović je još lepši, još pametniji, sad ću da glasam za njega. Naravno da ne, ali ponavljam stalno da je Vučiću neophodno da svom biračkom telu prikaže da postoji neka širina. Pa evo gostuje Boško, pa gostuje Milica, pa gostuje Stamatović, pa gostuje Šešelj, pa go... i oni su kao opoziciji. A svi na kraju završe ili na vlasti ili na listi zajedno sa njim. Pa jeste, sada je zvanično na listu SNS-a se vratio Pox, Žika Gojković. Pa se zvanično je na listi bio Milan Stamatović. Njegova čerka je na listi Srpske napredne stranke, biće poslanik. On će najverovatnije biti ministar neki za, za lokalni razvoj, za ovo, za ono. Pa je zavetnici, evo sada će biti na vlasti. Če, Boško je tu u, u najgoroj poziciji, očeka poziv, sve je uradio kako treba i kako da ga, da ga neko pozove. Znači, vi vidite da ti ljudi koji su izigravali desnicu, da su oni sad každe... ili na Vučićevoj listi ili u vlasti. Vi imate Nestorovića koji ne silazi sa režimskih medija, koji priča o nekom majdanu koji ne postoji, o nekoj opasnosti, pa bože moj, oni će to da spreče, oni će ovo, oni će ono, priča kako bi mogo Vučiću da pomogne, idu u Rusiju. Sad se svi ovi lažni desničari, svi ti izdajnici, se zakljenjaju iza Rusije. Znate, on neće svojima iz Majdana, ali ako je podržala ova Marija Zaharova, Vučića, onda to je to, to je poruka iz Kremlja, ali mora nije. da se poštuje. Pa naravno da nije. Kako naravno je? da nije evo da vam objasnim. Rusija, zaiste vi sada ste vi Vladimir Putin. I sad imate u nekoj Srbiji gde znate da 80, ne 80, 90% građana Srbije voli Rusiju, je li tako? I Rusku federaciju protiv Evropske unije. I vi sad imate jednog prevaranta koji se zove Aleksandar Vučić i koji tu pokušava da sedi na, na, na dve stolice, tri stolice, kako kad. I Ali on se pretvara da je prijatelj Rusije. Rusi znaju da im on je prijatelj, ne misle ništa dobro o njemu. Ali s druge strane, imate ovu prozapadnu opoziciju koja otvoreno kaže treba uvesti sankcije, treba ovo, treba ono. Pa šta biste vi uradili? Nema podrške ni blizu kakvu je Vučić imao nekada. Na početku i sećate da je ta dolazio Putin, pa on išao kod Putina, Vučić se pre nekoliko dana, kada je bio onaj Pistorius, nemački ministar odbrane, on je rekao, ja kaže Putina nisam video dve godine. Jednom slučajno na, na onome samitu, jedna zemlja jedan put u Kini kada je bio, jednom slučajno, vidio ga je u prolazu. Te veze su prekinute. Zar vi mislite da to Rusi ne znaju? Ali naravno da se od njih ne može očekivati da daju otvorenu podršku drugoj struji, koja je otvoreno Anti-ruska, nema tu za njih nekakve, nekakve alternative. Treća bitna stvar, sve te susrete tih lažnih patriota kad idu u Rusiju, pa jedni, pa drugi, pa treći, to sve država organizuje. Ruska diplomatija je takva, oni nikad ne idu kontra države u kojoj imaju diplomatsku misiju. Je to Amerika, pa da oni sad podržavaju nekog drugog protiv kandidata, bi ga doveli na vlast. Rusi to ne rade, ne u Srbiji, ne rade to bilo gde. Ja bih voleo da je to drugačije, da je njihova politika neuporedivo aktivnija nego što jeste. Jer mislim da bi svima nama bilo bolje. Je li to manjkavost ili je to taktika koja se ne menja iz nekog razloga? To je njihova decenijska praksa. Vi imate s jedne strane Amerikance koji aktivno učestvuju u dovođenju vlasti u neku zemlju. Oni su to radili u Ukrajini. Zbog toga je sada tamo rat. S to radili imali ste... Afričko proleće, imali ste Arabsko proleće, imali ste u Srbiji 5. oktobar, pa učesnici 5. oktobra su govorili kako su išli u Budimpeštu, ugurali pare po džepovima, po gaćama, donosili velike pare. Nije to neka tajna, ne govorim ja sad to kao da bi nekogo malo važio ili kad kažu optužio ga. Ja nikog ne optužujem, to je istorijska činjenica o kojoj sami oni pričali, Velja Ilić i Batić i onaj S.T. Protić i ovaj i onaj, znači niko to to od njih ne krije. A Rusi to, jednostavno oni vode uvek neku uzdržanu tu politiku, poštuju zemlju domaćina, ne mešaju se unutrašnje stvari, a nažalost na kraju se obije to o glavu. Jel obilo im se u Ukrajini, bez obzira što je nesumnjivo da će u tom sukobu Rusija pobediti na mnogo načina i ekonomski, i vojno, i na, na, na različite druge načine, ali opet Rusija je u jedan krvav rat. I tu je stradalo dosta ljudi i sa Ruske, i stradalo je dosta pravoslavaca i sa ukrajinske strane. I ne možemo mi sad biti srećni što se to desilo. Jer to je u krajnjoj liniji narod, ako ste, nedavno je bilo pre 100 godina u Odesi, popisano ništa. Postoje Rusi, postoje Evreji, postoje Nemci, postoje Francuzi, ovi oni, nema Ukrajinac. To je nacija koja, a mi najbolje znamo kako se kreiraju nacije, evo tokom 90. godina da je neko pričao da će se Crna Gora odvojiti od Srbije. Ljudi koji su pisali parole bombardujte nas pa nismo rđavi, da će se tu praviti nekakva veštačka nacija. Mi ne bi verovali ali se prave kao što se pravi od vojvođana. Ima neki sad idiota koji se izjašnjavaju kao vojvođani i tvrde da je to nacija. To nije, to je geografska odrednica. Kao što su sremci, kao što su banaćani, kao što su... Razumete? A mi smo, nažalost, kao narod prokleti da iskoristim taj izraz. Da nam je svaka podela dovoljno dobra da se mi oko nje delimo. Delimo se na zvezdaše i partizanovce, delimo se na ove koji su za Rusiju više ili koji su za Evropu, delimo se za, na, na... Nema načina na koji se... Znate kažem neko je ovi kosovari ovakvi, bosanci onakvi, pa meni se digne kosa na glavi. To je jedan isti narod. Nemci koji su živeli decenijema odvojeno, istočna Nemačka koja je bila daleko ekonomski slabija, Pazite, oni su ujedinili Nemačku, oni su upumpali ogromna sredstva u, istočku, u istočnu Nemačku. Ali su zahvaljujući tome i brojnosti, i snazi, i još jačoj industriji, i još većem tržištu, i još većem uticaju, doveli do toga da Nemačka bude toliko ekonomski dominantna i da bude toliko politički dominantna. Oni su to uradili 50 godina nakon drugog svetskog rata, gde ste imali... Praktično dve okupacione armije, vi ste imali crvenu armiju koja je okupirala deo Nemačke i oslobodila imate od nacista i ove prozapadne vojske. Znači, Nemačka je manje više bila sravljena do temelja. I oni su iz takve situacije uspeli da naprave svoje nacionalno jedinstvo, da odrede svoje nacionalne ciljeve. Mi, nažalost, to nismo u stanju. I zato mi lutamo, mi se svađamo oko gluposti, pogledajte šta rade dole, šta radi Kurti, šta je prepustio Aleksandar Vučić Albinu Kurtiju da radi. Ili nije kriv Kurti? Pa ste Kurti radi u interesu svog naroda, zašto njega osuđivati? Pa to nije normalno. Naš je problem što mi nemamo na čelu Srbije nekoga ko bi toliko dobro radio za srpski narod koliko Kurti radi za, za Albance. On preuzima jedno po jedno, Vučić, Predaje jedno po jedno. Ali mislite da se odišlo predaleko da je sad kasno za neke poteze koji bi bili ozbiljniji kako god ih nazvali? Ili je jednostavno toliko bi je briselski 1-2 da je popločan put ka tome što ne, se danas dešava? Ne, apsolutno nikada nije kasno. Šta bi vi uradili? Nikada nije kasno. Jednu stvar, evo, zamislite vi sutra da sastane Skupština i da zajedno i Srbija protiv nasilja i SPS i svi živi da 250 poslanika izglasa odluku da Kosovo bude nezavisno. Da li vi mislite da bi srpski narod to prihvatio? Ne bi. ne bi. Pa onda, dogod mi u svojim i dušama i srcima i u svom kolektivnom tom nacionalnom sećanju, držimo Kosovo, doga se mi kao nacija ne odreknemo, svaki pojedinac, a to je nemoguće, jer ta iskraće već to živeti, Dakle, Kosovo će biti naše. Može ono biti trenutno okupirano. Da li je teška situacija? Jeste. Katastrofan. Da li je mnogo gora nego što je bila 99. Jeste. Mnogo je gora nego 99. Ali da li znači to da ćemo se mi Kosovo i Metohije odreći? Naravno da ne znači. Ne treba pristupati defetistički. A što je praktično rješenje? U, u istoriji se stvari menjaju veoma brzo. Vi vidite kakav je odnos snaga u svetu. Pogledajte raspoloženje prema Ruskoj federaciji pre godinu dana, a pogledajte sad. Uskoro će druga godišnica tog sukoba, je li tako? Da. Za nekoliko dana. Da, da. Pa od te početne histerije, više toga nema ni u zapadnom svetu. Videli ste intervju ovoga Takira Carlsona. To je planetarni događaj. Neki je, a on nije on novinar, ovakav je, onakav je. Ne, vi ste novinari, a on nije novinar. Ako CNN, kaže, ima u prime time-u u udarnom terminu posto hiljada ljudi koji ga gleda u zemlju, 300 miliona. Je sad, kako se zove ona, Kristijan Amampur, koja tamo lupeta je, ona je sad novinar, a Taker Carlson, čiji je skoro, čiji intervju, pogledalo skoro 200 miliona ljudi za dva dana. E, on nije novinar. Prema tome, to je opet dokaz da se svet menja. A nije to gledano samo u Americi, pa čita svet je gledao i čekao, znate, to je broj pregleda na profilu Takera Carlsona na engleskom. A svako je skinuo taj intervju, to je distribuirano i putem mreža, i Facebooka, i Instagrama, i Telegrama, i ovoga i onoga. Čitava planeta je to gledala. Kada je da broj doslovno milijarde? Pa, bukvalno. Bukvalno i doslovno milijarde. I onda neko kaže, to nije bitno. Naravno da je bitno i pokazuje da se menja narativ. Pogledajte Izrael. Znate, mi smo od drugog svetskog rata. Praktično, Izraelci i jevreji su važili za glavne žrtve, iako su neki drugi narodi, među njima i srpski, podneli više žrtava. Procentualno je srpski narod podneo više žrtava i u drugom svetskom ratu. Ako pogledate prvi svetski rat, gde je srpski narod bio najstradalniji, i ako onda pogledamo u kontinuitetu, znači, te ratove i stradanja srpskog naroda, pa mi smo mnogo veće žrtve. Ali mi nismo znali da pričamo o svojim žrtvama. Vučić je doveo čoveka, ovoga Ristića, na čelo Muzeja žrtava Jasenovca, koji prvi smanjio je broj žrtava. Taj broj od 700.000 koji su komunisti utvrdili nakon drugog svetskog rata je bio minimalni broj žrtava. Minimalni broj. Ustaše su u podacima koje su hla, slali Hitlerovoj Nemačkoj išli do milion i pol ljudi ubijenih. E shvatate vi koje su to epske razmere i kakav je to zločin. I mi smo onda, zahvaljujući komunističkoj propagandi, o tome ćutali. I mislilo se da će jevreji uvek biti gledani kao žrtve. Oni su, naravno, najviše na tom narativu insistirali. Evo sad je došlo do toga da se to potpuno promenilo. Vi imate demonstracije protiv Izraela u čitavom svetu, jer vide da ovo, znači nije to sad antisemitizam, ali vide da ovo što jevrejska cionistička država radi, to je jednostavno zaista neki novi holokaust. Oni proteruju milione ljudi, oni izgladnjuju milione ljudi, Oni milione ljudi dovode u takvu situaciju da nemaju nikakvu šansu za opstanak. Uskoro će Eurovizija. Ne znam da li ste to videli da je preko hiljada umetnika tražilo da se Izraelu zabrani da učestvuje na Euroviziji. Pa onda, pošto toga nije bilo, odnosno neće biti, onda su pokrenuli akciju da im se dodeli u svakoj zemlji nula bodo. Da niko ne glasa za njih zbog nasilja koje na dnevnom nivou sprovode. Vi imate na televiziji N1 javljaju da je negde u Ukrajini pala ruska raketa, pa je poginula petomesečna beba, pa idu ka ironi. Hiljade palestinske dece je poginulo za, za ovih nekoliko meseci sukuba. Jeste ikad videli Kar, Kajron da ide na tim televizijama da, da takvu ne... Ne, pa je ta deca manje vredna. Naravno da nisu. I sve nam to govori da je moguće da se promene određene stvari u veoma kratkom vremenskom roku. Poprilično je izvesno da će Trump pobediti na predsjedničkim izborima u Americi. I to menja mnogo toga u, u svetu. Ja mislim da je jasno da će Putin i Trump veoma brzo napraviti dogovor i da će sukub Ukrajine, Ukrajini prestati. Jasno je da se moraju napraviti do, novi dogovori kako će funkcionisati planeta, jer unipolarni svet više ne postoji. Ja sam juče čitao podatke, zahvaljujući ovom našem dobrom Milonu Masku, za koga tvrde ovi vaši drugari iz mi da je, da je iz Šipova. Objavljen je podatak i u tome se vodi sad u Americi rasprava do jučerašnjeg dana, znači mislim negde tu do, do 10. i 11. februara, u Americi je kamata na državni dug Amerike, koji je državni dug Amerike je negde 30.000 milijardi dolara, je to znate? Da. To su... Bankro cifre. Pare koje su neverovatne, nezamislive i to je moguće jedno zato što Federalne rezerve u Americi mogu da odštampaju dolara koliko god hoće. A dok je dolar glavno platežno sredstvo u svetu, što sad osporavaju i Kina i Rusija i zemlje Brixa i Indija, oni nešto što je realno menjaju za papir koji ništa ne vredi. Ne znači, mislite ja sad odštampam dana za prepodne 100.000 dolara, vi radite godinu dana, proizvodite nešto, nije bitno, evo posadite kukuruz, kad dođe taj kukuruz, vi meni date 10 tona kukuruza, a ja vama dam 2000 dolara koji suštinski ne vrede. I tako oni sa čitavim svetom, jer naravno rastu ekonomije, raste potražnja za tim međunarodnim platnim sredstvom, oni svoj bezvredan novac menjaju za nešto što je tekako opipljivo i realno. Ovde za naftu, ovde za diamante, ovde za kukuruz, ovde za automobil, za različite stvari. E sad, kamata, da se vratim na to, na američki državni dug je 357 milijardi, znači od početka godine, od 1. januara do pre dan-dva. A kažu da će biti 1100 milijardi samo kamata na njihov državni dug. Pa vi vidite i sami amerikanci kažu da bi se to pokrilo, moraće ponovo da se štampa novac štampanje novca, mi smo to najbolje naučili u Srbiji, bez pokrića i bez neke realne vrednosti koja bi stajala iza toga, znači inflaciju. Činjenica je da i ove druge države na planeti su to videli, onda oni kažu, e ja sad ćemo malo trgujemo jenom, malo ćemo da trgujemo juanom, malo ćemo da trgujemo ruskom rubljom, i to je bio na početku rata. Sećate se kad je Putin rekao, nema više trgovine da. za vaše valute, od sad trgujemo za rusku rublju. Pa su neki rekli nećemo, oni rekao problema, ako ne plati u rubljama, neće dobiti naftu i gaz. Sećate to? I na kraju sve platiš. Prvo rekli Mađari, mi plaćamo, pa rekli ovi, pa rekli oni, na kraju su svi legli na rudu. I to vam pokazuje da se menjaju stvari u svetu. Menjaju se veoma brzo. Mi treba da budemo strpljivi, treba pre svega, ja mislim, da pokušamo da ujedinimo Srbiju da mi pokušamo da napravimo neku ozbiljnu snagu ovde koja bi mogla da parira i, i prozapadnim tim političarima iz, iz Srbije protiv nasilja, ali i Vučićevom režimu, i jednima i drugim, jer principijalne razlike između njih nema. Razlike između njihovih politika nema. Čemu je razlika između Vučića i Đilasa osim personalno? je jedan potpisao briselski sporazum, Đilas podržu, Vučić potpisao vašingtonski sporazum, Đilas podržu, Vučić dogovorio i ohredski sporazum, Đilas podržu. Jedina je razlika, aj da ne budeš ti na vlasti, nego da budem ja. Za običan narod tu nema nikakve razlike. Koja je nama razlika hoće biti na vlasti Pavle Grbović ili Kebara i Langura? Čemu je razlika? Imali li razlike između ih? Nema. Nema. Ovaj možda ima malo skuplje delo Pavle Grbović, pošto je na finansijama ovih stranih organizacija, ali i u inteligenciji, u politici, u bilo čemu drugom nema nikakve razlike. Pavle Grbović kaže u tisku nedelje da... Eto tako, Vučić ne zna da, da smiri situaciju na Kosovu, da se to radi malo drugačije, uopšte ne priča o klasičnom ocepljenju koje se dešava pred očima. Pa, on je i tu rekao, ja sam jedan deo samo gledao, nisam mogao zaista mi ono bilo negledljivo, ovaj, On je tu rekao da da on podržava francusko-nemački plan, da podržava ohridski sporazum i on je negde u pre izbora rekao da ne može se stalno biti protiv Vučića ako bi se ono krenuo u evropskoj politici da oni nemaju problema da sarađuju sa njim. On je to otvoreno rekao. O čemu onda pričam? Bukvalno pričamo o zamajavanju naroda i jedino o borbi za golu vlast ali da se ne promeni bilo šta suštinski u državi. E meni je zašto ja kritikujem i jedne i druge, pa onda ljudi kažu, evo, on je najpametniji, on sve kritikuje, pa možda nisam najpametniji, ali od ovih na, na političkoj sceni najpušteniji jes. Jer ne prostituišem se, ne menjam svoje stavove, ne jurim za funkcijom, zaista govorim uvek ono što mislim i stojim iza toga. Ne možemo mi, ako nastavimo ovako, ako nastavimo sa tim podelama... A kad pričate o zamajavanju, da li je zamajavanje kad Bocan Hrčenko kaže Srbi izdržite još malo da pobedimo u Ukrajini pa ćemo rešiti pitanje Kosova? Naravno da jeste. I, znate, jedna tu stvar postoji. Ljudi kad vide Vučića sa Bocan Hrčenkom, oni onda misle, evo, Rusija podržava Vučića. Ili Vučić je ostvario kontrolu. On imao i nad prethodnim ambasadorima imao poprilično kontrolu, a on ima totalnu kontrolu, na primjer, i nad sputnikom. Vi vidite ko se pojavljuje na, na, na tamo, vi vidite da je ona ljubinka malo, malo petunjena na, na aktuelnostima. Ali naš narod, običan, kad to vidi, oni kažu Evo vidite, Ljubinka priča u ime Kremlja, ona je valjda produžena ruka Vladimira Putina. A to nije tako. Podkupljivih ljudi ima na sve strane. I Vučić je korumpirao veliki broj zapadnih diplomata. To nije kako ništa... Kako je moguće kupiti ambasadora? Kako... Pa li... lako, pa lako. Pa... Imajući vidu da je on u stalnoj konekciji sa Moskvom, na primjer. Lako je kupiti, lako je kupiti, Moskva ima dovoljno svojih problema, daleko od toga da oni ne znaju šta se ovde dešava, ali njima u ovome trenutku nije interes u, u sukobu sa režimom. Vučić to veoma, veoma vešto koristi ispadne neka kriza, eto njega brže bolje kao da izvesti ruskog ambasadora. U praksi jedne normalne države, pio nezamislivo se predsednik sastaje sa, sa, ambasadorom bilo koje države. Ni Nemačke, ni Francuske, ni Amerike, ni, ni Rusije. To je nezamislivo. On može da se susretne onda kad ovaj preda, kad ambasador dođe i kad preda akreditivna pisma i može da dođe u oproštajnu postu pre nego što ode iz države. Nivo ambasadora je nivo pomoćnika ministra u diplomatskom protokolu. Vi to znate. Znači, ambasadori čak ne mogu u normalnoj državi da dođu ni do ministra. To jednostavno nije taj nivo. Ali se kod nas po potrebi koristi, te se Vučić sastao sa Hilom, te se sastao sa ovim, te se sastao sa onim, te ne znam, kineski ambasador bila je ona Cheng Bo, milion puta smo to čuli, evo, ako ste nekad bili u nekoj državi, znam ste vi, šta mislite, da li u Rusiji znaju koji je ambasador Srbije? Pa ne znaju. Da li znaju i je ambasador neke druge države? Pa vrlo verovatno ne znaju. U Nemačkoj, da li znaju, u Švajcarskoj, ali mislite u Švajcarci sad znaju koji je ambasador Ruske federacije ili Nemačke ili Amerike. Pa ne znaju kako se njihov predsednik zove. Jer postoje institucije, zna se kako se šta radi, u Srbiji je to sve potpuno izokrenuto na opačke. Jeste vi imali nekad poziv iz, iz Ruske ambasade u skorije vreme da ne. se sastanete? Da... Ne, ja sam ovaj, nakon baš tog susreta sa Vučićem kad sam mu se smeju u lice, ja sam tad postao nepoželjan u Ruskoj ambasadi. Inače, pre toga godinama sam Pozivani pristup, osam, oni nekoliko puta godišnje organizuju za, za dan Ruske federacije. Jel bi bilo nekih neoficijalnih sastanaka? Ne, ne, ne. Po čemu bih ja pričao sa njima? Po čemu bih ja sa njima pričao? Ja za, za, za svoju ideju, za svoju politiku, za svoje uverenja, ja ne tražim podršku ni američkog, ni ruskog ambasadora. Ja ne mislim da je u tome neka snaga. I ne mislim da je snaga ni u broju. Vi vidite da često pokušavaju da se okupe u nekakav čopor pojedinci koji nemaju vere u sobstvenu snagu, u jačinu njihovih ideala, u jačinu njihovih ideja koji iznose. Jedini razlog za koalicije koje se prave u Srbiji, kad smo mi zadnji put imali neku ozbiljnu programsku koaliciju? Nemaj. Predizborne koalicije, sve najgore jedni od drugima predizbore, I onda kad priđe nekih mesec dana, mesec i po, onda oni naprave koaliciju, pa imali smo složno za Srbiju, pa milion je koalicija, vi ne možete setiti ovih u zadnjih nekoliko godina. I videli ste da sad opet kreću trzavice, oni će sad, dok krene Skupština da, da funkcioniš, dok bude konstituisana, pa naprave poslaničke grup, klubove, Kraj. opet kut koji mili moj, Pa vama sad kreće tu peglanje s jedne strane kao Savo Manojlović, s druge strane Marinika. Šta mi ste o Savo Manojloviću? Pa Savo Manojlović, ono što je činjenica, ja njega ne poznajem. Ja o njemu znam ono što znam iz medija i to što sam mogao da, da, da pratim. Znam da je čovjek decenijama na, na raznim fondovima, od Rockefellera, ovih, onih, To nije nešto što uliva, što uliva poverenje. Jer nama nekad nešto dobro došlo iz tih fondova. I vi onda imate situaciju da navodno njegovu nevladinu organizaciju finansiraju Sjedinjene američke države, a onda on kao napada ambasadora Sjedinjenih američkih država. To su smešne priče. Vi sve ulazite analitički, tako duboko kako, da bi došli do... Kako drugačije. Do... Ja gledam uvek na osnovu činjenica. Verujete da to nije predstava bila? To jest, verujete da je to bila predstava? Ja verujem u činjenice, verujem u zdrav razum i verujem u iskustvo koje imam. Ako nešto vidite... Znate, zašto sam ja kaže, evo, Šarović odmah napone Storović? Mislim ga ništa napo. Ja iznosim činjenice. A ja sam prvi koji ga je uporedio sa Preletačević. Zato što vlast za svake izbore pravi lažne liste. I sad kad napravi tu, ja treba da se iznenadim. Pa Nestorović je na prethodnim izborima bio dodat dverima deset dana pred izbore kao pojaz za spasavanje da pređu census I listina. I to svi znamo. I sad se kao iznenadimo nešto. Pa Antonijević je bio kandidat dveri za gradonačelnika Beograda na prošlim izborima, ali sećate toga? A on je uskočio kao zamenja za Duška Kuzovića, profesora, koji kad je video šta rade sa Žikom Gojkovićem i sa Nestorovićem, on je rekao neću. I oni dovedu Antonijevića kao džokera. Sad je taj Antonijević u mi, ali nima on kao snivač, nijem palo na pamet da kandiduju njega za gradonačenlika nego kao kandiduju Bunjevca Jerkovića i onda se opet fingira taj sukob između njih posle izbora, iako su sami priznali da su znali ko je Jerković, iako je Pavić rekao mi smo napravili sastanak i zaključili je da on ne treba da bude ne na mi, listi mi, nego na bilo kojoj drugoj listi. I dogovorili se da ne predaju navodno gradsku listu. E sad, Ako smo svi znali da će biti tesno u gradu u Beogradu, smo znali svi. Da. I znali svi da će Vučić pobediti ubedljivo na Republici. Oni tu gde je gusto stavljaju ljude koje ne znaju na čelo liste i nekog nepoznatog čoveka kaže Pavić, pa doveo ga Branko Pavlović, rekao on bi mogao da bude i mi smo rekli, pa, pa ide. Oni bukvalno to tako objasnili. Da li je takvim ljudima mesto u politici? Da li takvi ljudi treba da odlučuju o sudbini države? A nama taj Beograd o mnogo čemu odlučuje. Jer bi to bila odskočna daska za mnogi druge stvari. A zar nije opasno, na primjer, da Beograd padne, da ga uzmu Ko da ga uzme? ekipa Srbija protiv nasilja, pa da se finansira? I šta da urade? Šta da urade? Da tak... priznaju tablice Republike Kosovo ili da ukinu dinar, šta da urade tačno? A evo prosto rečeno, na primjer, da projekte koje, o, koje bi pravili i sami sebe, koje? pa se dižu... Koje projekte? Pa izmisle neki projekat za nešto. Metro, pare metro, metro izgra... do ne ne ne. Ne, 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 izvuku pare iz šta? grada Aha. i onda finansiraju Aha. svoju kampanju Evo, da vam bi objasnim, da vam objasnim veliku razliku. Mislite da to ne bi radili oni? Ne, ne, ja ne, ne, ja uopšte ne mislim da su oni nešto pošteni, daleko od toga. Pa i oni su pljačkali Beograd, ali do duše mnogo manje nego što vi rade. Tu se red veličina promenio. Oni su krali procente. Ona je ukrade 10 procenata, a ovi sad ukradu 50% ili 70%. To je nenormalno šta sad radi i kako se krade. Ali je ogromna razlika. Zato što bi republika, republička vlada, republički organi imali potpuni uvid u to što radi grad. Apsolutni uvid, potpunu kontrolu. Jer oni imaju poresku upravu, Oni imaju tužilaštvo, oni imaju državnu revizorsku instituciju, oni imaju sve u svojim te priči rukama. Te da su na prenjaci na Republici, a ovi da su na gradu. Tako, tako je, tako da tako gradacima. je. Dakle. A naravno. I drugo, ljudi imali veće ljačke ili povluka od Beograda na vodi. Jel ima? Tu zemljište je vredno dve milijarde. Možda i više. je Republi... Dao ga je grad, ali smo ga svi mi. Po te dve milijarde, koliko je vaših para? Ste računali to? Vi ste jedan i vi, i ona iz Crne trave, iz Leskovca, iz Subotice, iz Kraljeva, pa svi smo mi vlasnici, to je državno zemljište bilo. I shvatate da je vama izveđeno iz džepa i da to šejku bin zajedu. Da bi bilo lepo. Kaže, to je, to zemljište nije vredelo ništa. To zemljište je vredelo. Kaže, tu su bili pacovi i narkomanizmi. Pa eno, imate na Dorčilo, ja sam tamo odrastao, gde je Dorčilska marina. Pa tamo je u tom trenutku bilo najskuplje zemljište koje je prodato. I tamo je ono i dalje su pacovi zmije žabe, pa ga niko ne poklenja za žabe. Prema tome to vredi i tekako. Pogledajte projekat metroa. Krenulo se od dve milijarde. Sad kažu ko šta će osam. Osam milijardi ljudi, pa to je četiri puta više do ga izgrade, ako ga izgrade nekad, pa biće 10, biće 12. Expo 2027, 18 milijardi, manje od 5 milijardi koštaju olimpijske igre koje ćemo gledati sad na letu u Parizu, olimpijske igre. Expo nije ta svetska izložba. Ovo je manja priredba koja se odnosi na muziku i na sport. Šta ćemo mi tu da prikažemo, ljudi? Vi shvatate da tu para nema. Uložiš 18 milijardi. Da bi napravio tamo hiljade kvadrata izložbenog prostora ovakvog onakvog, pa li imamo sajam? A treba sajam skloniti, pa će tu ponovo da grade. Znate da je to zemljište isto dobio Beograd na vodi? Ja znate to? Nisam to znam. E pa to je to. Što se sklanja sajam? Kaže, nije dobro povezan. Pa kako nije? tu mestar, mostarska petlja na, na 500 metara od sajma. Absolutno je dobro povezan. E, ali tu nema, nema provizija. Pa će se gradi nacionalni stadion, pa će ovo, pa će ono. To sve radi za proviziju Kako će Srbija, vi imate specializovanu izložbu gde će doći određeni broj ljudi, nek to bude par stotina hiljada ljudi, hoćete vi na tih par stotina hiljada ljudi da izvučete milijarde? Pa nećete. Jel pitao neko građane Srbije kako žele da se troše na njihove pare? Ja vas pitao neko? Od tih 18 milijardi mi imamo 6 miliona ljudi u državi. Od najmanjeg deteta do, naj, do, do čoveka koji ima 100 godina. To je 3000 evra po čoveku. Jel vas pitao neko šta će za vaše 3000 evra da bude? Ja bi mojih 3000 evra preuložio u nešto što će doneti profit. Poljoprivredu u obrazovanje, u infrastrukturu, ali ne da pravimo put za, za Veliku Albaniju ka, ka, ka Prištini i, i Tirani. Da pravimo ljudi po selima infrastrukturu. Ste videli da se predviđa do 2050. zvanična prognoza da će 3000 sela da bude ugašeno. Mi ostajemo bez tri četvrtine sela. Čemu pričam? Mi ćemo biti... Jel ja spremate kampanju Jer za to? Mi ćemo biti gradska socijala. Jel ja spremate neko rešenje za to? Ja sam gledao smo, konferenciju. Da, mi smo uradili, naprili smo, nazvali smo tu inicijativu dogovor za spas srpskog sela sa udruženjima poljoprivrednika. Sa Aleksandrom Glišićem iz Topole i sa Milanom Miloševićem iz Rače. To su ljudi koji su aktivni u tim protestima poljoprivrednika, koji su ozbiljni proizvođači, znači Mila Milošović se bavi, on ima preko 100 hektara čovjek obrađuje, Aleksandar Glišić je, bavi se voćarstvom, proizvodi jabuku, proizvodi šljivu, suši, izvozi, radi i tako dalje, veoma ozbiljno to rade i to rade već generacijama. E sad, u, kod tih poljoprivrednih organizacija, vama je situacija kao i kod sindikata uvek se vlast trudi da nametne nekoga ko apsolutno nikada ne radi u interesu organizacije, nego bude neki štrajk, onda ovaj vođa dobije traktor, ovaj dobije kombajn, ovaj dobije subvenciju, ovaj dobije ovo, ovaj dobije on. Pa malo izađu na ulicu, pa kažu, ajde, da razgovaramo, pa uđu u vladu, pa dobiju neka obećanja, pa ajde dok prođu izbori, pa sad se promeni predsednik vlade, neće biti više Ana Brnabić, nego će biti, ne znam ko, nije bitno da li će biti Marko Đurić, da li će Dubravka Đedović, da li će Siniša Mali, onda će kažu pa mi to nismo pregovarali, ajde opet da pregovaramo i tako prolazi godina po godinu. Mi imamo tamo ljude, na primjer imamo vođa ovog jednog, jedne te organizacije poljoprivrednika koja sad pregovara sa onom Brnabić, je čovjek koji radi u Zavodu za izgradnju gradnja, grada Novog Sada kao vozač. No to radi, niti ima veze s tim, njega su naturili na to, i sad on kao ide i pregovara. I onda oni napadnu, kad su mi izašli sa ovom inicijativom, oni kažu, ne, nećemo mi političare, nećemo ovo, nećemo ono. Pa šta se tiče već? Razumete? Umesto da se podvuku rezultati, se kaže, e, tu si na čelu udruženja, godinu, dve, tri, pet, šta si uradio, nic ništa, marš. Razumete? To je samo izbor, kao u futbalskom savezu što jedni druge biraju, mafija bira mafiju, futbal propada kao što kod nas poljoprivreda propada i nikom ništa. Moja ideja je, predstavit ćemo uskoro jednu širu inicijativu. Znači da ne bude stano ljudi kažu nema konkretnih rešenja. Evo šta ja mislim. Ja mislim da do sadašnji načini organizovanja borbe protiv Vučića nisu urodili plodom. Nisu urodili problem, plodom pre svega što ovako gledamo upravo zapadnu opoziciju, ona je sterilna. I oni su sad stvarili taj rezultat od 20 posto, ne zato što ih mnogo naroda voli, već zato što su oni medijski predstavljeni kao jedina ozbiljna opozicija i protiv teža Vučiću, ako gledamo suštinski, oni to nisu. Drugo, političke stranke i lideri političkih stranaka većinom jesu korumpirani. I nažalost tako je. Da biste pravili ozbiljnu organizaciju, vama ili treba mnogo para, Ako vam da, da li je to tajkun, da li je to država, da li je to neka strana vlada, onda vas oni drže u šaci. Onda je više se ne borite za interes tog naroda koga želite da predstavljate, nego se borite za interes svog financijera. I mi to nećemo, ja to nikada nisam teo. Ideja da krenemo da okupljamo ljude i da umrežavamo ljude iz svih delova Srbije, koji su do sadašnjim svojim javnim radom, da li to u politici, da li ovi koji su poljoprivrednici, da li su profesori koji su dokazali da nisu na prodaju, da gradimo međusobno poverenje i da ga polako podižemo. Mi imamo razgovore već i sa nekim grupama građana širom Srbije, sa ljudima koji su izašli na izbore, koji se nisu prodali Vučiću, koji znači duži neki niz godina, stoje čvrsto iza tih svojih uverenja. Mi moramo da prevaziđemo određene podele, jer ako gledamo realno, Srbija neće, oći mi narednih pet godina, deset godine, ući u Evropsku uniju, nećemo. Oći ući u BRICS, nećemo. To u ovom trenutku nije tema. U ovom trenutku naša tema je opstanak, jer je Srbija je ugrožena i finansijski, ugrožena je demografski, ugrožena nam je poljoprivreda, ugrožena nam je sport. U svakoj sveri života je propast. Jako teška situacija. Jedino u obećanjima dobro stojimo, ali od toga se ne živi. Dakle, da vidimo ko je to neki deo zajednički, koji možemo otvoreno reći građanima, ne da pravimo neke koalicije kao što su to radili ovi iz Srbije protiv nasilja, pa kad pitate jedan je za jedno, drugi je za drugo, pa ne znam ja kako će ovi, pa jedno priča pre izbora, drugo priča posle izbora. Nego da kažemo, evo ovo su tačke, konkretno predstavljene, oko kojih smo se mi složili. Odbrana teritorijalnog suvereniteta, kome je, To nije prihvatljiva tačka koja je za ove francusko-nemačke planove briselski. Ja s njim ne mogu sarađujem na bilo koji način. To je jednostavno, mislim da je besmisleno. Da se složimo oko borbe protiv korupcije i kriminala. Da se složimo koji je jedini način da se to iskoreni. A po meni je to javnost. Jer, evo sad vama neko da da apsolutnu vlast. Kaže, postavi ljude, evo za grad Beograd, za jednu opštinu, To je mnogo ljudi koje vi treba da postavite, i ako ih je teško kontrolisati. Moja ideja je da kažemo, evo, sad će sve što se troši, da li je to opština, da li je to grad, da li je to republika, bit će javno. E tog trenutka kad bude javno, kad budemo znali svaki dinar gde ide, a neko sad, pa Vučić je unapred najavio da će suspendovati zakon o javnim nabavkama za, za 18 milijardi koje će potrošiti na ekspo. Znači, direktan dogovor, e, Uncle Joe, kako je, burazeru, nije loše, o, kako, milion evra, ajmo za pet, ostalo delimo, super smo, ali oni bukvalno tako rade. Pa izašlo je pismo ovoga papiće koji kaže, povećali su za 25 miliona evra cenu zemljenih radova o što su radili parča autoputa ka Šapcu i on piše Vučiću pismo, jeste Da, video sam to, da. Jeste. Samo kaže da ne bude, ja sam dao 10 ovome, 5 onome i tako dalje. Znači ne kradu ljudi 1-2%, ne kradu puta 2, puta 3, to, to je potpuno sve izgubilo svaku meru. Srbija će, Vučić kaže, da će 100 milijardi biti brutodruštveni proizvod do 2027. A da će ga pratiti javni dug. Ljudi, Vi znate da se Srbija svake godine zaduži ponekoliko 2, 3, 4 milijarde evra. Vi to znate? U svakom budžetu, i to nije, niko ne priča o tome, to je javni podatak. Po zakonu u budžetu oni kažu, Srbija ove godine imaće prihode 12 milijarde, imaće raskode 15 milijarde. Te 3 milijarde odakle dolaze, dolaze i zaduženje. I onda kažu, pa mi smo ekonomski tigar, mi kidamo, mi ubijamo, mi ovo, mi a bruto društveni proizvod se veštački diže. Kad kaže Vučić, najveći nivo direktnih stranih investicija. Znate na šta on misli? To što nam je kineska Exim banka dala kredit za izgradnju put, autoputa, a onda su njene firme to, to radile. Znači, vi odobrite 2 milijarde evra kredita, potpišu ugovor vaše firme da rade, dođu ovde sa kontejnerima, sa hranom, sa ovim, sa onim, nigde živo, ni trade, ni tidu, ni troše za našu ekonomiju, tu nema ništa, te pare u Srbiji većinom nikad i ne uđu. Mi ih ne vidimo ovde. Samo ih vraćamo? Pa ne, ne vraćamo ih ili nisu ni ušli. Znači, kinezi plaćaju svoje kineske firme, oni jedan manji deo što im trebaju podizvođači prebace ne znam, u Veselinoviću, ovim Vučićevim pajtosima, jer oni se unapred dogovore koji deo rade srpski podizvođači, ali rade oni koje označi država. Kako to konkretno izgleda? Znači, imamo, na primer, autoput, deonicu 20 km, koja treba košta 100 miliona evra. Ne bi smela ni blizu toliko, ali evo ne košta 100 miliona evra. Sad vi ste, na primer, predstavnik druge strane, dođe neko iz SNS-a ili ste vi predstavnik Kine, ja kažem, slušaj, Uncle Joe, ovo košta 100 miliona evra. Mi ćemo potpišiti ugovor na 300. 200 je tvoje, 100 miliona evra za ovaj deo poslova rade moji podizvođači. Ti dobiješ 200 miliona evra za nešto što vredi manje od 100, deo posla će uraditi neko drugi, ti si predstavnik. Od tih 300 miliona, koliko je potpisan ugovor i koliko je kredit? Znači, tvoja banka, to uopšte ne napuštaju te pare kinu. Napušta ovih 100 miliona koje idu za potrebe pod izvođača. Znači, nas ozbiljno pljačkaju. Pa Vučić se hvali time što Srbije otkupljuju od Kineza naše zlato. Znači, oni kopaju ovde, pa to je isto kao rudnici dijamanata po Africi. Bukvalno. I mi se hvalimo što mi imamo kao prednost da otkupimo sobstveno zlato. mesto da ga mi eksploatišemo, a Kinezi eksploatišu nikad više. Niko se nije zapitao kako je moguće da sada Bor pravi toliki profit, a da je do juče to bio najveći gubitaš u državi. Niko da obesi nekog ministra privrede, predsednika vlade, direktora dugogodišnjeg, vi sećate da je bio socijalista, bio komunista, pa bio socijalista, pa bio u G17 kod Dinkića, pa prešao kod Vučića. Sećate to? Isti čovek. I milijarde gubitaka napravi. I? Je li ga neko pozvao na odgovornost? Je li ga pita bilo ko, bilo šta? Pa nažalost ne. Dok ne bude u Srbiji odgovornosti, neće biti ni boljitka. Ali verujete sada da bi neko na političkoj sceni mogo da vam bude saradnik u svemu tome što planirate da radite. Da li verujete ako ne u stranku pojedinačnu pojedinačno neka neki ljudi? Pa ima ljudi? tu evo izaći ćemo kažem uskoro i sa tom inicijativom i meni tu biće tu ljudi različitih profila. I neki profesora univerziteta i seljaka jer govorim Ee, želimo da napravimo neki drugi modalitet udruživanja. Nema sad neposredno nekih izbora da kažemo ovo biće za mesec, dva, tri dana, pa sad se mi volimo kao što svi ovi ovaj rade u tim lažnim koalicijama. Mi pravimo organizaciju koja treba da izdrži test vremena, probu vremena. U naredni godinu, dve, tri dana dok budu neki naredni izbori, pa imat mi međusobnih iskušenja i bolje ćemo se upoznati, verovatno će neko i da otpadne. Ali što više vremena bude prolazilo, to će ta grupa biti koherentnija. I to, će, to ćemo mi jedni u druge imati više poverenja, a siguran sam da će i građani Srbije u nas imati mnogo više poverenja. Ali pazite, na primjer, ako neko nije bitno u Kraljevu, ima poverenje svojih sugrađana. Ako ga ja u Beogradu, ako ga ova ima poljoprivredni kurači i u Topoli, Pazite, to su ljudi koji su ostvareni u životu, kojima ne treba ništa, oni nisu tikve bez korena. Oni ne ulaze u tu borbu da bi nešto zaradili. Svi su bogatiji od bilo koga od nas. Razumete, sa tolikom zemljom, sa tolikim zasadima, ima tu ljudi različitih, da kažem, iz različitih struktura. E pa ajde da vidimo da polako radimo određene akcije, da predstavljamo probleme iz različitih oblasti i da se predstavljamo građanima Srbije. Ja mislim da je to bolje od bilo čega što je do sada rađeno i vidim i po histeričnoj reakciji pojedinaca bliskih režimu koji su odmah krenuli da, da, da botuju i da kritikuju i tako dalje. Ja vidim da tu budućnost ima i da je to, da je to prava stvar, ali evo kažem, vidjet ćete i sami, uključit ćemo još neke ljude, nama je cilj to polako da raste i da polako osvajamo poverenje građana. Kriza je poverenja. Ljudi su bezbroj puta prevareni. Pa neki verovali u dveri, neko verovali u micu zavetnicu, neki verovali u Nestorovića, neki verovali u Preletačevića, neki u Sašu Radulovića, neki u Stamatovića, neki verovali Žiki Gojkoviću. Pa pogledajte koliko su puta ljudi prevareni. I onda Naravno da je teško. Kažu je, pa i vi ste isti. Ali imate baš kritički stav prema Nestoroviću? A na osnovu čega da imam pozitiva? Šta znači kritički? Ja prema svima imam kritički stav, prema svim, valjda, sve što nas okružuje, svaki događaj, treba da imate kritički stav. Kritika može biti pozitivna ili negativna. Ali evo, ajde, recite vi, jesu je se oni predstavljali kao opozicija? Yes. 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 Jesu. Jesu izašli odmah posle izbora i rekli, mi smo uz režim. Jel vam Antonijević direktno rekao pre nekoliko dana na Slavije Info, čovjek je rekao ako biramo između Vučića i opozicije, mi idemo s Vučićem sa ovima iz opozicije, ne bi ni na pijacu. Ali evo jedno pitanje. Ali to si trebao prijatelju da kažeš pre izbora. Da bi ljudi znali zašto glasaju, da. to mislim. Ali evo rekli smo da bi, ne znam, govorili smo na početku emisije da bi Srbija protiv nasilja vrlo lako i mnogo brže uvela sankcije Rusiji, verovatno i... i uh, sa nivoa grada Beograda. Pa na primjer da dođu na republički nivo, pričamo o tome. Ali A, ne mogu oni doći na vlast na republičkom da, nivou. Da, da. Ne, ne, oni ne mogu apsolutno doći, jel pa jeste te ideje, kurva. Ja, Al manje oni... zlo je SNS na republičkom nivou. Ma, uh, ajde Jer se, ovako su da Su političari bi manje zlo, ovako, slušaj ovako. SNS je zlo sa polugama vlasti, i Aleksandar Vučić je zlo sa polugama vlasti. I vi imate s druge strane zlo bez poluga vlasti. Pa koje veće zlo? Vučić nama nanosi štetu u kontinuitetu 13 godina. Ne može neko drugi predati ono što je Vučić već predao. Jednostavno ne može. Ja pritom, da ne bude sad jasan za ove, nisam. Pa ja da sam teo, ja bi se pridružio njima. Imao sam pozive. Više poziva sam im. Ili njima bi dobro došlo da neko sa takvom krvnom slikom predstavlja, da kažem, njih. Ali ja ne vidim šta bi ja radio koaliciji s Pavlom Grbovićem. Razumete? Jesu to problematični tipovi, takvi poput... Mislim, može Ma se reći da to ima... Ma nije on čak ni problematičan. Problematičan je neko ko ima određenu i političku težinu i da, da, da ne ulazim neke druge izraze i pameti, inteligencije i tako dalje po mene. ništa od toga nema. On je jedno strano telo. Razumete? On Ako je dečko zato... koji ništa nije radio u životu, koji ništa ne zna o životu, koji isto tako pomoću nekih čudnih izbornih matematika, njemu sad neko da tri mandata, pa on isto kupi političku stranku, jer to znate da je Pazarijan pred ove izbore, <laughs> da, da, da. i sad je on kao neki faktor. Pa ne, nisi, izađi na izbore, izađi na izbore da vidimo šta građani Srbije misle o tebi. Ja se nisam krio iza takve koalicija sa, sa bilo kim, aj samo duđem u skupštinu. Ali upravo je to što kaže Antonijević sa njima ni na pijecu. Sad, ne. kad, kad ima jednog Pavla Grbovića, ne ja ne, ništa ne sudim čoveku ili Lazovića, Mariniku na kraju dana, meni isto oni ulivaju jednu odbojnost bruta. Tako je, ali jedno je republički nivo vlasti, gde ovi ne mogu jednostavno, ne žele i građani Srbije. Ali vi ste u Beogradu imali priliku da sprečite veliku pljačku koja nas očekuje. Znači pljačku oko metroa, I mnoge druge pljačke. Mi sad gledamo kako su tamo kocke koje su plaćene 10 miliona evra. Pa onaj trg Republike, ljudi, to nije Vojvodina, pa da ga, da ga popločaš za 10 miliona evra. Ono, je, ono nije veliko. Vi izračunajte, pa mogli smo da pozlatimo trg Republike umesto što smo stavljali one kocke. I ono je propadalo od početka. Te ih obrtali, te ih vraćali, te na levo, te na desno, te od pozadi, te ovako, te onako ubeđivali nas biti dobro, da će biti dobro, i onda digli sad prethodni vikend i asfaltirali. Pojao Vuk Magarca. Koliko je tu para odšlo? Ko je to platio? To niko ne zna. Ja govorim o tome da režimu, ajde vidimo šta je sad u ovom trenutku najveći, najveći problem u državi. Da li je to bilo ko iz opozicije, o kojoj se ja ne izjašnjavam dobro? Kad ste od mene čuli bilo šta dobro o njima? Činete meni sad naturati da sam ja kao za njih. Nisam, pa ja ih rendam više nego bilo ko drugi. Vrlo često, da. Pa non stop, non stop, ne vrlo često, ne propuštam priliku ni za jedne ni za druge. Ali ljudi, pa onaj ko direktno sad vrši izdaju Kosovo, je meni veći problem od ovoga koji kaže da bi ga podržao. Ja mislim da Vučićev režim treba oštetiti na svaki mogući način. I to je za mene imperativno u ovome trenutku. Ali ajde da vidimo, zato i kažem, ja nisam rekao odružit se s ovima ili s onim. Pravimo jednu opciju odgovornih ljudi, poštenih ljudi koji se nisu obrukali. I kažemo konkretno, to je naš program i za toga stojimo. I to je na nivou Srbije, Beograda, Vojvode, sve, sve. Tako, sve. tako je. No. Tako je, to je proces koji nije lak. Reakcije su dobre, ljudi se javljaju. Treba tu mnogo muke, treba tu mnogo vremena da nekoga upoznate, da odradite neku akciju. To će biti pokret u sklopu vašeg pokreta? Ne, će... ne, to će biti šira priča. Znači, nije ideja sada tu da, da ja budem kalif umesto kalifa, nego je zaista da vidimo ljude od integriteta. Zašto bi ja sad nekog ucenjivo? Neko će se učlaniti u pokret, ali zašto bi ja bilo koga uslovljavo je, ako ćeš kod mene, moraš to ili ovo ili onako. Čovjek koji je dobar, koji je ugledan, koji je pošten, koji je sprema na borbu, Zašto bi ja onda postavljao bilo kakve uslove ukoliko mi je interes države bitniji od mog ličnog interesa? Pa valjda i na taj način pokazujemo kako graditi poverenje ako je ona predkaže, me, ja sam general, svi ostali ima mene da slušate. Onda bi ja bio drugi Vučić, a to ne želim. Znači na taj način da bilo šta radi. Mi imamo sad ozbiljna opasnost, kreće ponovo projekat Triotinta. I Vučić će i tu gurati ove svoje spavače i zmi. Ili vidite da sad oni pokušavaju da uđu u mnoge teme da ih nikada ranije nije bilo. Pa što ih nije bilo na protestima povodom briselskog sporazuma, pa vašingtonskog sporazuma, pa ohridskog sporazuma, ste videli na Storović? Pa niste. Jeste ga videli na protestima za Rio Tinto? Odnosno protiv Rio Tinto? Niste. Ali ćete ga sad videti. Zašto? Da bi u odsudnom trenutku, kao što sad obilazi režimske televizije i priča, jao pa to je strašno, pa pokušaj Majdana, pa kaže ne mogu ljudi da se odbrane, još uvek se Srbija nije oporavila od 5. oktobera, ali to kaže Nestorović. A on posle 5. oktobera otišao učlanio se u demokratsku stranku. Branko Pavlović, original dosovac, dosmanlija, čovek koji je sa žarkom koraćem osnivao socijaldemokratsku uniju, je li tako? Ali ako pogleda izladnjenja Branka Pavlovića, nije Osnivao Građanski savez. Krišta. Evo to mu zameram. To mu zameram što je neiskren. Pa on je dosovac. Je li bio poslanik DOS-a 5. oktober? Je li bio gradski odbornik DOS-a? Jest. On kaže, bore se protiv nevladinih organizacija, ovih koje finansiraju sa zapada, treba doneti zakon o stranim agenturama. Pa ko bi tu prvi stradao? Pa Dragana Boljević, počasni predsednik Društva sudija... So, finansira? Soros, Rockefeller, Norveška ambasada, Američka ambasada, Britanska ambasada, ovi i oni. Je li tako? Po pa čemu mi pričamo, svi, svi potpuni krteni? Ja neću. Znate kako, veliki je problem što ljudi idu linijom manjeg otpora. Ja znam no. da će mnogi da mi zamere, ali ako pogledate moje gostovanje od pregodnu dana, kad se, na primjer, kritikovo ovo što radi Boško, što radi Milica, što radi Miloš Jovanović, kad su potpisivali sporazum sa Vučićem u predizbornim uslovima, kad su ubili one proteste, uništili proteste, napravljen jedan skup, bio odličan, bilo 15.000 ljudi, nikad naredni nisu zakazali. Čekaj, su ugasili proteste u interesu režima? Naravno da jesu. Jesu su bili sa ovim, sa onim, sin koljecini partneri sad izvanično, pa kaže možda nije znao. Pa ako je glup i ko je glup, onda nije za politiku. Sa takvim ljudima nema saradnje kad, kad ste vi u pitanju. Ni po šta, je, šta je poenta? Mi moramo imati snage da gledamo oko sebe otvorenih očiju i da to što vidimo kažemo građanima Srbije. Jer ako ja nemam hrabrosti da suprotstavim nekom Nestoroviću ili Mici Zavetnici, pa kako ću se ljudi suprotstaviti Vučiću? Ja se ne plašim sukoba s Vučićem. Napadam ga 15 godina u kontinuitetu. Najžešće moguće. E sad se plašim Boška ili Žike Gojkovića ili ovoga ili onoga. Ali gde je tu još ozbiljna zamena teza? Stalno kaže, e napao ga. Ko kažeš istinu, sam izgovorio nekad laž. Kad kažeš te istinu koja im ne prija, oni kažu jao, jadni mi, mi žrtve, mi ovo, mi ono. Pa to Vučić stalno radi. Vučić stalno izigrava žrtvu. On nije žrtva, znate ko je žrtva? Vi i ja smo žrtve. Građani Srbije su žrtve. Mi smo žrtve njihove zajedničke politike. I mi smo žrtve te iluzije koju prave. Tih uloga koje raspoređuju. Pa je sad neko malo opozicija, pa je sad u vladu. Pa će ovaj biti, pa ovoga ćemo da uvučemo, ovoga ćemo da ostavimo. Ja neću da se pravim lud. Jer ne želim, da moja deca se sutra bore sa ostacima tih kadrovskih reženja iz Kraljice Ani. Jasno je, ja sam to nekoliko puta govorio, nama pola političke scene kontroliše Cija, a drugu polovinu Bija. Mene ne kontroliše niko. Ne plašim se nikoga, bez obzira na mnoge lične žrtve, na mnoge privatne probleme, Ja se borem dalje, nisam odustao, neću ni odustati. Jer imam vere u, i u svoju snagu i u snagu ovoga naroda. Ja znam, vi ste rekli malo pre to će doći u nekom trenutku. Kad se podvuče crta, kad pogledamo rezultate, ko je šta radio, ko je šta pričao, je ja spreman sa bilo kim da stanem na crtu. Se izvuku moje izjave i da se izvuku izjave drugih i da vidimo kad sam upozoravao, dogodit će se to, dogodit će se to, dogodit će se to, da li se dogodilo? Govorio sam, bit će za tablice, evo došlo je za tablice. Sad ukidaju dinar, pa velika pobeda oročili su na tri meseca. Jel kažu, prva tri meseca neće da kažnjavaju. Jel mislite da je to kraj? Nije to kraj. Sleće je, svaka firma, svako preduzeće, svaka radnja, benzinska pumpa, sve će morati da se registruje po zakonima Republike Kosovo i da plaća porez, govorimo o severu Kosova i Metohije. I opet će malo po malo. Zašto? Zato što je to Kurti u nekom omogućio. Omogućio je Aleksandar Vučić. 2012. godine je Vučić mogao u bilo kom trenutku da ode na sever Kosova i Metohije. Nije tražio odobrenje ni od koga. I išao je. Šta je sad? Kakva je sad situacija? On kaže, Nadam se da ću uskoro posetiti naš narod, kaže, uputio sam zahtev. Kome? Kurtiju. Kome drugom nego Kurtiju? To je čovek koji je čestitao građanima Srbije formiranje zajednice srpskih opština. Je tako bilo? Kaže, raduj se Srbiju, imaš mnogo razloga za slaviti. Pa koliko je puta rekao u zadnjih dve godine, nema daljih pregovora dok ne bude formirana zajednica srpskih opština. Ne dam valač, ne dam gazivod. Ne dam ovo, ne dam ono. I koji je rezultat? Mi kao narod, ja mislim da smo zaista i pošten narod, ali je problematično to što smo emotivni i često razmišljamo srcem a ne glavom. Ako ja Vučića ne mrzim, verujte mi, ja lično što se mene tiče, On je meni potpuno nebitan u životu. Ja njega prezirem zato što je izdajnik. Jer su rezultati njegove politike takvi da ne mogu da budu okarakterisani drugačije. Vi imate, evo, Pavića smo pomenuli, on kaže kod vas ovde na Helmkastu, pa kaže, ja neću da uđem u tu sektu koja govori da je Vučić izdajnik. Jer ko ne ispoveda vjeruju kod kuće i ko ne ide u crkvu, taj njemu je mantra da je Vučić izdajnik. Znači on, znači ko je to vešta, ko je to manipulacija i zamena teza. Jer on kaže da niko ko je pravoslavac, niko ko je vernik, a ja za sebe smatram da jesam, ne može da kaže da je Vučić izdajnik. Ja postavljam kontrapitanje. Ako Vučić nije izdajnik, a šta je? Koji je to drugi izraz adekvatan za Vučića, a da nije izdajnik? I drugo pitanje, Koga vi u državi možete nazvati izdajnikom ako ne Aleksandra Vučića? Vi, ja, bilo ko drugi, dete na ulici i da želi da izda, znate, meni Čedomir Stojković ne može da bude izdajnik, on je budala. Razumete? Da. Jer on nema poluge vlasti, on nema priliku da izda. Ja za njega mogu kažem da je budala idiot, ovakav, onakav, ali koristan idiot za Vučića. Jer on sa takvima sa onim Teodorovićem, sa Čedomirom Stojkovićem, sa ne znam ovima i onima, on plaši biračko telo sa najmom Leom Beširijem, Beširijem i sličnim frikovima. Dakle, velika je razlika između čoveka koji je na vrhu piramide vlasti i koji sprovodi izdaju i svih drugih. Znači, ako Vučić nije izdajnik, onda tu reč, treba obrisati iz srpskog jezika. Onda mi nikada izdajnika nismo imali, ne sad, nego u istoriji. E, svako ko kaže, ne treba to, pa to nije lepo, ljudi, to je istina. To je grozna istina, ali jedina, ja bih voleo da nije tako, ali to je, nažalost, jedina istina. Gospodine Šaroviću, veliko vam hvala na, na gostovanju. Hvala, hvala, hvala i vama. Nadam se da se vidimo ponovo. Nadam se, meni je bilo prijatno, nadam se da ćete me zvati malo češće da, u da, buduće. Da, ako zvuk bude radio. <laughs> da, važi. Poštovani Hvala. gledalci, vi ste gledali kanal Član 50, ostajte mi u zdravlju i ako Bog da, vidimo se uskoro.